Kada sam počela da se bavim baštovanstvom, nekako su se informacije ili neka znanja u mom okruženju podrazumevala. Tako da mi niko nije rekao da je presadu pre svega neophodno dobro adaptirati. Zato je moja presada bila i hranjena, i negovana, i voljena, ali nije bila adaptirana na vanjske uslove. Sećam se tih svojih prvih paprika koje sam tako dobro čuvala u jednoj finoj zatvorenoj prostoriji. One su bile i bujne i čvrste. Onda kada sam ih izbacila u baštu, za 2 sata sunce ih je uništilo. One su bile potpuno spaljene. Sećam se tada tog razočarenja, sećam se i te tuge, zato što sam ja negovala paprike mesecima. Tada sam shvatila da neka znanja stičem svojim lekcijama, da neka znanja u mom okruženju se jednostavno podrazumevaju, pa mi niko nije rekao, da u knjigama koje sam tada učila prosto ovih informacija nije bilo. A jako je važno da bar vi koji ovo gledate i koji pratite Trag biljke, ako ste početnici, ne napravite istu grešku. Zato je važno da danas pričamo pre svega o adaptaciji presade. Takođe, ono što mi niko nije rekao jeste da postoji otporna i neotporna presada. A na našoj edukativnoj platformi i na YouTube kanalu one su podeljene kao plava i crvena zona. Svima preporučujem da pogledate kratki video otporna i neotporna presada. Ako ste na edukativnoj platformi Trag biljke, u čitaonici imate čak fotografiju na kojoj vam stoji tačno napisano šta je otporna i šta je neotporna presada. Ove dve presade imaju potpuno drugačije uslove rasta i tu sam gubila sadnice, zato što jednostavno ovu informaciju mi niko nije dao. Sada ovu informaciju ja dajem vama i nemojte da pravite moje greške. Otporna presada dobro podnosi niske temperature. Vi nju unosite unutra samo kada su ekstremno niske temperature, ali hoću vam reći da je ove sezone kompletna otporna presada, odnosno plava zona, kod mene ostala na svim ledenim talasima na polju, da je sve to izdržala i evo je raste, nijednu biljku nisam izgubila. Dakle, mi smo tu malo ove sezone pomerili neke granice. Suprotno njoj, kada je u pitanju crvena zona, ona ne podnosi niske temperature, ne sme biti izložena niskim temperaturama. Ona niče i raste u zatvorenom prostoru, treba joj svetlost i temperatura. Zapravo i jedna i druga presada trebaju adaptaciju. Kada sam radila epizodu o 5 grešaka koje vam se mogu desiti kod uzgoja presada, ja sam naglasila da ćemo se adaptacijom baviti u poslednjoj epizodi. Zapravo, možete da negujete vaše biljke, kao što sam to ja radila. Možete da ih hranite, možete da ih volite, ali na vama je da ih prilagodite vanjskim uslovima. Na vama je da budete, recimo, dobri roditelji, jer dobri roditelji moraju svoje potomke da naviknu na vanjske uslove. U suprotnom, ako razmazimo biljke, ako razmazite svoje potomke, vi niste dobili dobru generaciju naslednika. I plava i crvena zona trebaju dobru adaptaciju na vanjske uslove. Kada je u pitanju plava zona, ja moram da čestitam svima nama koji smo pratili kalendare i koji smo postavili decembarski i januarski kalendar. To je uglavnom plava zona, osim anskih jagoda i batata. I sad mogu da kažem da smo mi uspeli. Naša plava zona je adaptirana, naša plava zona se nalazi vani. I sada u samom programu sa plavom zonom, osim dohrane i zalivanja, vi zapravo nemate nikakve obaveze. Plava zona u baštu na kontinent ulazi 1. aprila. Do 1. aprila njeno je samo da raste, da bude lepa, vani je, adaptirana je i da uđe u našu baštu potpuno spremna za predatorski lanac. U februaru smo postavili i crvenu zonu. U pitanju su paradajzi, paprike i patliđani kao početak naše crvene zone. U martu nas čeka, govorimo o kontinentu, jedan ogroman rasadnik koji celovit podrazumeva crvenu zonu. I sada je važno kada smo posejali svoju crvenu zonu da je adaptiramo. Ključ uspeha jeste upravo u tome. Kada i kako iznositi našu crvenu zonu napolje. Kada ste u februarskom rasadniku posejali svoju crvenu zonu, paradajz, paprike i patliđane, imamo tu i začinske biljke, jako je važno da znate koje nevolje prate crvenu zonu.
Crvenu zonu prati jedna ista nevolja kao što je i sa plavom zonom, a to je prerastanje presade. Takođe prati je poleganje presade. Ja o poleganju neću posebno da govorim, zato što smo već u epizodi 5 grešaka ili problema koje se mogu javiti kod uzgoja presade. Ta epizoda postoji, pa pogledajte. Takođe, treći problem jeste tresetna mušica. O njoj imamo i kratki video i u okviru te epizode definisan problem i ponuđena rešenja. Ono što se posebno javlja kod crvene zone jesu opekotine. To ne prati plavu zonu i takođe smrzavanje. To retko kad prati plavu zonu. U ovoj mojoj sezoni se pokazalo da je ne prati uopšte. Dakle, najvažnije je da se bavimo sada prerastanjem. Prerastanje kod crvene zone rešava se na jednostavan način pikiranjem. Pikiranje može biti kolektivno, u paru ili pojedinačno. To je ujedno i odgovor na vaše često pitanje u učionici. Kako da znate kada je potrebno da pikirate vaše biljke? Kada se vratite na epizodu setva februarskog rasadnika, tu sam vam dala predlog kako da posejete u kolektivu, tako da ne morate nešto posebno da pikirate svoje biljke. Zapravo dala sam predlog da pikirate određeni broj sadnica kako biste imali, eto recimo, pikirane sadnice koje će sigurno nešto ranije dospeti za berbu. Ali ukoliko vam biljke prerastaju, dakle odu naglo u visinu, ukoliko ste biljke gusto posejali, tada radimo pikiranje. Pikiranje je takođe tema kojim sam se bavila u nedeljniku broj 20. Tako da tu dajem potpunu definiciju pikiranja, temperature, na koji način se radi pikiranje, ali sada ću samo kratko da se bavim kolektivnim, pojedinačnim ili pikiranjem u paru. Sve biljke možete da pikirate kolektivno, ali ako želite da imate ovako čaše koje ćete ubaciti samo u svoj permamodel ili u svoju gredicu, morate da znate da se paradajz i paprike pikiraju u paru, da se sve ostale kulture pikiraju solitarno. Takođe, pored toga što ih pikirate ovako kao pojedinačne sadnice, jer zapravo ova čaša podrazumeva jedno sadno mesto, postoji i kolektivno pikiranje. Ovo je ista sorta paradajza koja je pikirana kolektivno. Potrebno je da posuda u kojoj pikirate kolektivno bude duboka, kako bi više sadnica na jednom mestu imale prostora da razviju svoj koren, a takođe imale i dovoljno hrane. Kvalitet sadnica jednih i drugih se neznatno razlikuje. Samo će ove sadnice koje su iz kolektiva nešto kasnije dospeti za berbu. Ovo su paprike Shorrockshire koja je pikirana u paru. Dakle, paprike se jednako pikiraju u paru. A ovo je paprika crvena roga koja je pikirana kolektivno. Ja se sada neću baviti tehnikama pikiranja zato što je zaista sve to toliko puta obrađeno na kanalu i možete da pronađete različite kratke ili duge video epizode kojima ja pokazujem različite kulture, dakle pikiranje različitih kultura. Ja ću sada samo da vam skrenem pažnju da kada se presada pikira 24 časa nakon toga, ona mora da bude u zatvorenom prostoru negde zaštićeno, zato što bez obzira, recimo ako je lepo vreme i sada možete svoju crvenu zonu da iznesete napolje, pikiranu ili sveže pikirane biljke ostaju unutra 24 časa. To je vreme njima potrebno za neku vrstu adaptacije na nove uslove. Nemojte da brinete puno zbog toga što ste im recimo pokidali koren. Zato što kada pokidate koren, vi zapravo dajete signal tom korenskom sistemu da se brže umnožava. To vam je slično kao kada sadite voće. Kad sadite voće, urezujete koren jer na taj način motivišete matične ćelije korena da se umnožavaju. Dakle, to nije problem. Veći je problem to što su te biljke malo osjetljivije i treba im bolja ishrana. Svoju presadu, naročito pikiranu, zalivajte vrbenim sokom zbog auksina, kvascem zbog auksina ili akvafabom koja je mikrobiološki imunostimulator. Da bih pojasnila adaptaciju crvene zone, ja ću se recimo baviti paradajzom. Paradajz ću uzeti sada kao simbol crvene zone. Recimo, vi ste posejali svoje biljke,
vaše biljke su malo prerasle, taj problem smo rešili, onda ste biljke pikirali, kao što sam ja to uradila, pikirali u paru i sada je vreme da ih pravilno adaptirate. Na pitanje kada počinje adaptacija paradajza, odgovor je odmah, čim se stvore adekvatni uslovi. Kada su vanjski uslovi, kao što su recimo sada, mi smo u plusu već nekoliko dana, nemamo noćne minuse, to je idealno vreme da se adaptira presada. Ili recimo u nekim drugačijim uslovima da imate noćni minus, ali ste preko dana u plusu, obavezno iznesite svoju presadu na adaptaciju. Vaša obaveza kao baštovana jeste da pratite temperaturu. Dakle, vi stalno pratite kakva će biti vremenska prognoza. To vam nekako postane navika i u toj vremenskoj prognozi uvek znate šta će se desiti, kako postupate, da li presada može da ostane van ili unutra. I to šetanje crvene zone traje izvesno vreme. Zapravo ja to zovem baštinskom gimnastikom. Upravo zbog toga je u našem programu plava zona završena. Ona je završena, ona je na polju. Vi nju više ne morate da šetate. Sad zamislite jednom početniku koji se pogubi u svemu tome. U jednom posudi je crvena, u jednoj je plava zona. Ne zna šta treba da unese i iznese. Zato u ovom programu imamo kalendare koji vas korak po korak vode do završenog posla. Dakle, vi ste svoju plavu zonu završili, vi nju više uopšte ne iznosite. Sada se bavite samo crvenom zonom. A to je prilično jednostavno ako ste pratili sve signale iz epizode setva februarskog rasadnika, tu onda imate nekoliko žardinjera koje je lako uneti i izneti i eventualno imate gajbu sa nekoliko pikiranih sadnica. Dakle, kada je temperatura noćna iznad 3 stepena, vaša presada treba da prespava vani. Dakle, vi ostavljate presadu preko noći. Kada je dnevna temperatura iznad 5 stepeni, vaša se presada iznosi napolje. Nemojte da zaboravite da je unesete, jer kada je dnevna 5 stepeni, noćna je sigurno minus. Dakle, pratit ćete i učit ćete vremenom da povezujete takve stvari. Takođe, noć vam najbolje adaptira presadu. Takođe, oblačno vreme najbolje adaptira presadu. Ako mislite da držite presadu u zatvorenom prostoru, a da je onda izbacite na direktno sunce, varate se, to je velika greška. Vaša će presada odmah da dobije opekotine, što je naša naredna tema. Kod adaptacije presade je najvažnije da presadu ne izložite odmah direktnom suncu. Ako je izložena direktnom suncu, ono što možete da očekujete jesu opekotine. Opekotine se manifestuju na listovima kao nekakve bele tačke, bele mrlje i ti listovi mogu da propadnu. Dobra vest za vas je da opekotine ne mogu da unište vašu presadu, da će se presada zaista oporaviti od toga, ali prosto tu situaciju možete da izbegnete. Ukoliko je jako sunčano, a vaša presada prvi put izlazi negde van, stavite je ili u hlad ili ćete joj staviti neku vrstu, neki kišobran ili neku vrstu zasene, samo da direktno sunce ne udara u presadu. Ono što se kao velika nevolja svima vama može desiti jeste da zaboravite svoju crvenu zonu, recimo na balkonu, a te noći je najavljen minus. Ono što je posljedica toga jeste smrzavanje crvene zone i tada sigurno gubite gotovo 100% vaše presade. Može se desiti da u skladu sa nekakvim mikroklimatskim uslovima vaša presada i preživi i to je dobro. Ali nemojte to da pokušavate. Najvažnija stvar je kada uzgajate svoju presadu da se učite odgovornosti. Zapravo presada je vaša lična odgovornost jer samo jedan mali znak nepažnje može da vas košta kompletne presade, odnosno da izgubite sve ono u što ste uložili trud, vreme, ljubav i novac. Vaše naredno pitanje je kada znate da je presada adaptirana. Zapravo, dobra veza za sve vas jeste da adaptacija presade vrlo kratko traje.
ona nekada traje samo jednu noć, jedan dan ili 2 dana, ne duže od 2 dana. Vi ćete odmah znati da je vaša presada adaptirana i da je vaš posao s adaptacijom gotov, jer će presada promeniti boju, promenit će svoj izgled, jednostavno postaje čvršća. Kod paradajza se karakteristično menja boja stabla, stablo postaje svetlije ili tamnije roze boje, nekada čak i potpuno ljubičasto ako imate one tamnije sorte u bašti, odnosno pripremate tamnije sorte za baštu. Tada, kada je završena adaptacija, ova biljka postaje potpuno otporna. Ne može dalje da preraste. Dakle, adaptirana čak i na te nepovoljne uslove. Vaše je dalje samo da je čuvate od mraza, negujete, hranite i volite. Ona je spremna za baštu. I ova epizoda je gotova. Ja sam zaista srećna što je epizoda o adaptaciji presade stigla na naš kanal, zato što znam da će vam biti od velike pomoći, jer meni su te informacije bile potrebne. Zapravo se uvek čudim zašto mi neko tada nije rekao to i to treba da uradiš da bi dobila dobru presadu, da bi imala uspešnu presadu. Imam osjećaj da ljudi stalno neke informacije kriju ili misle da se to podrazumeva. Danas se ništa ne podrazumeva. Kada vam početnici dođu na platformu ili na edukaciju, verujte mi da morate od samog početka da im govorite šta je važno. Ja tako pristupam svima vama. Ova tema će biti jednim delom obrađena u nedeljniku broj 20. U pitanju je tema pikiranja, ali tu vas čekaju još zanimljivih tema kao što je kalemljenje i uzgoj iz reznica. Također imamo fantastičan Nadin kutak u kome ja lično uživam svakog ponedeljka. Zato vas podsjećam da se prijavite na naš nedeljnik ako već niste. Nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi na vašu email adresu jednom nedeljno, tačnije ponedeljkom u 10 časova. I trenutno naš nedeljnik prima više od 16.500 ljudi.